Idemo dalje. X na treći minus 26x na kvadrat plus 156x plus p je jednako 0. X1 puta x3 je jednako x2 na kvadrat. Treba naći p. Idemo. Ko futbolska utakmica. Komentator. Da. Dakle, ovo je veza koja važi između korena ove kubne jednačine. Dakle, na levoj strani imamo polinom trećeg stepena. Tako. To je jednako nula. Znači, polinomska jednačina trećeg stepena. Ovde imamo tri kompleksna korena, osnovna teorema algebre. I znamo da za dva važi, znači da je njihov proizvod jednak onom trećem na kvadrat, ok? Znači, ovo je... sad opet data nam je veza između korena, opet to nas asocira, odmah pali se lampica, tako, lumus. Znači, to nas podsjeća na Vietove formule. Tako, znači, x1 plus x2 plus x3, jednako je, e sad ide minus ovaj kroz, znači to je 26. Pa onda imamo proizvod svaka 2. Je, znači ide minus ovaj plus ovaj, tako nemamo nigde nulu, nemamo se, brinemo da ćemo negde da probašimo sa vjetom, znači idemo redom minus ovaj kroz ovaj, kad je moničan, onda delimo s jedinicom, to volimo, tako onda nemamo problema, znači minus 26, minus ovaj kroz ovaj, pa znači ide plus ovaj kroz ovaj i onda ide minus p kroz prvi, jel tako, znači to je proizvod. Opa, istina. Okay, znači imamo zbir je 26, svaka 2 156, proizvod sva 3 je minus 5. Dobro. Ajmo sad da vidimo znači šta možemo da iskoristimo. X1, x3, najviše me privlači ovo Vietova formula, zato što tu mi se pojavlja nekako proizvod. Ok, može x1, x3 mi se pojavljaju i ovde, ali opet moram nekako, onda treba nekako ovo da ukombinu, znači ovo me najviše privlači. X1 puta x3 je x2, znači x2 na treći, je li tako? Ovde piše zapravo x2 na treći je minus p. Što znači da je x2 zapravo treći koren iz ovoga, što je minus treći koren iz p. Dobro, znači minus treći koren iz p, to nam je x2. Ok. Znači našli smo jedno rešenje. Dobro. Ok, znači izraženo preko p. Treba da bude p tako da ova veza može da važi. Dobro. Znači minus treći koren iz p. Ok, ajmo sad ovako. Znači, da vidimo šta možemo. Znači x1, x3, to je x2 na kvadrat. X1, x3 je x2 na kvadrat, je li tako? Ok, x2 na kvadrat, a ovde možemo da izvučemo x2, je li tako? Znači x2 i ovde imamo x1 plus x3. Znači ovo ovde je 156. Znači x2 na kvadrat, ok, x2, x1 plus x3, znači to je 156. Dobro, x2 je minus treći koren iz p, ok, znači ovo ovde, da li mogu sad nešto, znači x1, x3, da im x1 plus x3 mi je 26 minus x2. Dobro. Aha, znači ovde mogu da, mogu da napadnem sa time, znači to mi je 26 minus x2. Aha, mogu da napadnem tu.
Ok, 26 minus x2, to mi je x1 plus x3. Ok. Znači, dobijem... zapravo jako lepo stvar dobijem. Ova čak malo nenadana. Imali smo sreće. Pogleda nas je Bog. 26 x2, je tako, minus x2 na kvadrat. Tako, 156. Malo dopamina. x2 je 156 kroz 26. Tako sad ovo kad podelimo sa 2, dobijem 7, 2, 1, 16, 8 kroz 13, znači 78 kroz 13. Je li tako? I sad to je minus treći koren iz p. Znači kako mogu da dobijem p? Tako što dignem ovaj na treći i pomnožim ga s minus 1. Znači to je minus ove ovde na treći. Je li tako? Znači ovaj ovde, udarim ga minusom, udarim ga na treći i to je to. Znači, sad samo, jel smo sve dobro, da li je bila neka greška možda, da li sam nešto podvalio, to je pitanje. Znači, nekako mi samo u nekom trenutku se tako razrešilo, je sad samo pitanje da li smo sve, znači x na treći minus 26x na kvadrat, 156x plus p jednako 0, znači važi x1, x3, x2 na kvadrat. Imamo dvije te formule, znači ovo je 26, ovo ovde je 156, x1, x2, x3, minus p, tako je, x2 na treći, ovo kad zamenim to je minus p, udarim treći koren, x2 je minus p, minus treći koren iz p. Dobro, e sad... gde mogu to, znači sad rekli smo to mogu da x1, x3, je li tako, x1, x3, to je x2 na kvadrat, imamo ovde x2, x1 plus x3, x1 plus x3, koliko mi je to, x1 plus x3, menjamo w, to je 26 minus x2, pa je to zapravo 26 x2 minus x2 na kvadrat, pa se ovo skrati, x2 je 156, podeljeno sa 26, i podelim sa 2, znači imam 78, je li tako? I ovde sa 13, znači to mi je x2, a x2 sam dobio da je minus treći koren iz p, i onda dignem to, je li tako, na treći i udarim minus 1, i to je to. Nema šta, znači x2 na treći, dobio sam koliko je, udarim minus i to je to. Znači, našao sam koliko je p, ne znam da li je posle, znači kad se nađe p i naći rešenje jednačine. to mi se ne sviđa. Ok, dobro, znači kad smo našli x2, sad treba naći x1 i x3, dakle, x1 i x3, je x2 na kvadrat, što je ovo na kvadrat, i x1 plus x2 je 26 manje x1 plus x3 je 26 manje x2, što je ovo ovde. Aj samo da vidimo, znači to je 47, ovo je 2, i samo da nisam pi minus 216, znači 47 negde ima greške. X na treći minus 26 x na kvadrat plus 156 x plus p jednako 0. x1 x3 je x2 na kvadrat. Odrediti p. Znači p je, treba da ispadne minus, a da nije ovo deljivo možda. Koliko je ovo 13? A jeste, ovo je 6. Tako. Ha, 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 ha
A mislio sam kao da ga skratim, ali kao rekao, nije deljivo sigurno. Tako mi delo ovako. Okej. Znači, da, to je bio problem. Znači, x2 je zapravo 6, što znači da je p minus 216. I kad se ubaci p minus 216, znači x2 je zapravo minus, tako je zapravo 6, znači x2, znači ovo je, ne, ovo je, x2 je 6, da, znači x2 je 6, što znači da je x1 plus x3 jednako 20, a x1 puta x3 je 6 na kvadrat 36. Dobro, jel su ovo neki lepi brojevi? Naravno, svi brojevi su lepi, neće ovdje skrivišemo. X1, X3, imamo 4, 16, dobro, znači... možemo da bodemo korene ove, 2,18, tako je. Znači 2,18. Kad imamo ovako sistem jednačina, ovog oblika, znači to je prosto kvadratna jednačina i tu se kriju rešenja, ako nabodemo rešenja, ona su, znači nema, je li tako? Sad, pošto je simetrična, može ovo da bude 2,18, 18,2, ali to nije bitno, to je samo doznake, znači rešenje su 2,18 i 6, to su x1, x, znači x1, x2, x3, znači rešenje ove kubne jednačine su 2,18 i 6, p je jednako minus 216, je li tako? P je jednako minus 216 i p je jednako minus 216 i to je to. Znači, to je ono što nam je trebalo. Našli smo p tako da važi ova relacija između korena. Našli smo sve korene, 2,18, 6, to je cijela priča. Tako, okej.